više čekanja. Dobrodošli u nastavak emisije Nikad nije kasno. Kao što vidite, ja sam živ i zdrav. Ponovo su na sceni. Hej, hej, dečače, ne, ne, ne ljubi me. Ti si uvek mogao da se baviš muzikom, naravno, pored svih poslova kojima si šarao. Znači, imate fascinantan glas. Hvala. Sjajan glas. I ni od čega nije me stid. Nastavljamo gdje smo stali. Najljepša čestitka što nas je Žika vratio, a Žika me moj vratio u život i Bog mu dao zdravlje, da Bog da živio 123. Nisi znala da te volim, da za tobom duša mene. Nikad nije kasno. Nove epizode, nedelja u 21. Na Prvoj. Ne vraćaj mi u